Ako tražite posan kolač bez kapi ulja na vodi, da se pravi za 5 minuta, a da bude sočan i jednostavan, onda pogledajte ovaj recept do kraja. Neće vam trebati vaga jer ćemo za ovaj kolač da koristimo čašu od 2 decilitra i jednu kašiku. Prvo što ćemo uraditi jeste to da ćemo da oljuštimo jabuke, a zatim i da ih narendamo. Treba će nam 2 pune čaše od 2 decilitra narendanih jabuka. Ali otprilike to će biti 3 do 4 jabuke narendane u zavisnosti od njihove veličine. Prvo ćemo u jednu činiju da stavimo 2 čaše narendanih jabuka, odnosno 3 srednje jabuke. Možete, ali i ne morate dodati malo suvog grožđa ili suvih brusnica. Ako imate ili volite, dodajte, ako ne, ne morate. Ja imam ovde brusnice i dodat ću oko 3 supane kašike brusnica. U sve ovo zatim dodajemo i džem i takođe dodajemo 3 pune ovako kašike džema, 3 do 4. Promešat ćemo zatim ovako. Dodajemo pola čaše mlevenih oraha, ništa bez cimeta, zato dodajem 1 kašičicu cimeta, možete dodati i onaj miks začina za medenjake, odličan je u ovoj kombinaciji. Dodajemo i 4 supene kašike griza, kao i pola čaše šećera, a zatim ćemo dodati 2 čaše brašna. Dodat ćemo 1 kesicu praška za pecivo, ovo je kesica od 15 grama, možete i od 10. Ukoliko koristite ulje, dodajte i pola čaše ulja. Ja pravim ovoga puta na vodi. Dodat ćemo kiselu vodu, odnosno gaziranu, mineralnu, dodajemo je postepeno i mešamo. Možete da koristite i običnu, naravno, ali kisela će bolje da odradi posao. Dodajemo je postepeno i mešamo. Ovo zaista divno miriše, a možete recimo da narendate i koricu jednog limuna koji će ovom kolaču dati još lepši ukus. Dodali smo 1 punu čašu kisele, odnosno gazirane mineralne vode i dobili ovakvu smesu. Pogledajte koliko je ona lepa. Ovde sam pripremila pleh veličine otprilike 20 sa 25, a možete da koristite i 20 sa 30. Pokvasila sam papir za pečenje, izgužvala ga, a zatim ovako stavila jer ću tako lakše da ga dodam, s obzirom da ne koristim uopšte ulje. Isipat ćemo smesu. Izravnat ćemo. A zatim ubacujemo u već zagranu rernu i pečemo na 180 stepeni 35 do 40 minuta, a najbolje je da pratite. Ja sam ga pekla 35 minuta, ostavila par minuta da se malčice ohladi. Zatim ću ga izvaditi iz pleha i možete ga posuti sada šećerom u prahu ili ovako premazati sa malo džema dok je još uvijek topao. A zatim posuti mlevenim orasima. I evo da vidimo kako je ispao kolač bez jedne kapi ulja. Pogledajte, ukoliko stavite ulje, ukoliko dodate ulje, kolač će biti sočniji naravno. Ukoliko još uvek ne pratite, zapratite kanal, pišite mi da li vam se dopada ovaj recept i podelite ga sa nekim ko posti. Verujem da će mu biti od koristi. Stvarno divan ukusan. Yummy.